Da, to sam ja, Ferdinand. Znam što pomislite kada me vidite. Mislite da sam jak. Spreman. Baš kao i Ferdinand. Izvinite. Ali on predstavlja mnogo više. Više ono bure tamo? Razbucaj ga u komade! Ferdinand se zalaže za prijateljstvo, hrabrost i ljubav. Zato ne sudite biku po njegovom izgledu. Zato što ćete možda propustiti odličnu priču. Izvini za greškicu. Au! Ne propustite film Ferdinand u vašem bioskopu.